Prilikom obilaska radova na izgradnji kompleksa otvorenog bazena, gradonačelnik Vladan Vasić izjavio je da će radovi biti završeni do 15. septembra. Ako pogledamo dinamiku po svim objektima, neki poslovi će biti završeni već polovinom ovog meseca, ali najkritičniji radovi, kao što ste vi rekli, ima dosta detalja na školjci bazena, posle postavljanja keramike ima tu i nekih detalja obrade i ispitivanje filtera i čišćenje bazena i tako dalje, neki najkasniji radovi na prelivu velikog bazena treba da budu završeni 15.9. To je rok koji izvođač radova kaže da je krajnji rok, da je realan rok i ja se nadam da ćemo taj rok i ostvariti. Vasić je istakao da je zadovoljan i dinamikom i kvalitetom radova i podsjetio da su oni počeli pre tačno godinu dana. Početkom avgusta prošle godine je zvanično izvođač radova uveden u posao, da ovde imamo 20.000 metara kvadratnih koji se rade, da nema kvadratnog metra gde nešto nije urađeno, da imamo 2.900 metara pod vodom, dakle to je jedan od najvećih bazena, najvećih vodenih površina u zemlji, da imamo 6.500 kvadrata koje su, da kažem, nisu pod vodom, koji će koristiti posetioci bazena i 1000 metara kvadratnih objekata. I još 1 hektar 10.000 metara kvadratnih prostora koji se uređuje za funkcionisanje tokom 365 dana u godini. Dok Piroćanci očekuju otvoreni bazen u svom gradu, spas od letnjih vrućina nalaze na bazenima u okrugu, ali i na lokalnim izletištima. Pa da, Banjica, Zavojsko jezero i tako. Koliko puta ste išli ovog leta? Po tri puta, a ono je jedan biser koji Pirot ima, ali eto, iz kojih razloga se to ne sređuje, nije mi jasno. Naravno, u Pirotu ima dosta otvorenih bazena u okolini, ima i naš zatvoreni bazen, posjećivali smo što Zvonačku banju, novo otvoreni bazen, što u okolini Babušnicu i naravno posjećivali smo i zatvoreni bazen s klincima. Bio sam na moru na kupanje. A ovde u Pirotu u okolini? Ovde nisam još. Bili smo na moru dva puta u Grčkoj. A što se tiče Pirota u okolini? Za sada nismo, ali volili bi da posetimo Zvonačku banju. A u Pirotu, jel voliš da se kupaš? Da. Gde? Kaži na bazen. Na bazen. Kom bazen? U kojom? Kaži Zvonačka banja. Zvonačka banja. Ove sezone smo uglavnom bili, čekamo u Pirotu da se otvori bazen, ali smo bili u Babušnici, u Beloj Palanci, gde još idemo, pa uglavnom te neke relacije. Kako je dodao Vasić, ukoliko budu ispoštovani rokovi i radovi budu završeni do 15. septembra, do kraja tog meseca ulaz na bazenu biće besplatan.